da možete da budete neko drugi, ko biste bili? U određenim osobinama drugi ja. Vaš najveći strah? Balkan kao bure baruta. Vaš heroj u stvarnom životu? Privatno, moji heroji su moja porodica, profesionalno svakako Duško Gojković. 88 godina i dalje najbolji. Za kojim talentom žudite? Žao mi je što nisam talentovaniji za učenje stranih jezika. Opišite trenutno stanje uma. Razigran. Ja sam Dragoslav Fredi Stanisavljević, ovo je moj autoportret. U svojoj dugoj tradiciji Big Band RTS-a iznedrio je plejadu vrhunskih solista. Pravi naslednik velikih muzičara je sadašnji urednik i prvi trubač Big Banda, Dragoslav Fredi Stanisavljević. Njegovo muzičko sazrevanje i karijera su za primer. Niža, zatim srednja muzička škola, savezne i republičke nagrade u nekadašnjoj Jugoslaviji, festivalske i specijalne nagrade i sve to od početka bogate karijere. Kao srednjoškolac svirao je u Filharmoniji mladih Borislav Pašćan, u Simfonijskom orkestru RTS-a i tadašnjem velikom džez orkestru Radio Beograda. 1994. godine odlazi u Graz na muzičku akademiju, na odsek za džez muziku. Već na prvoj godini Stjepko Gut ga poziva u svoj orkestar i tako počinje da sarađuje sa velikanima džeza. Po povratku u Srbiju postaje stalni član Big Benda RTS-a. A od 2004. njegov prvi trubač. Znanje i harizma Fredija Stanisavljevića omogućili su mu nastupe širom sveta, turneje sa vodećim džezerima i sa jednim od najvećih sa ovih prostora, Duškom Gojkovićem. Od 2010. godine je odgovorni urednik Big Benda RTS-a i džez redakcije muzičke produkcije. Svoju energiju i znanje Fredi Stanisavljević odgovorno prenosi na mlade generacije. Što se ambicija tiče, i one su jasne, da srpska džez scena ide u korak sa svetskom. I to mu uspeva. Odlučili ste da vaš prvi sagovornik u segmentu Ko sam ja bude Marko Đorđević. Zbog čega? Da, pa Marko Đorđević i ja drugujemo ne samo privatno, nego i profesionalno već 30 godina, iako u tim početcima daleko je to bilo od profesionalnog, ali da kažemo da naše prijateljstvo i jedan kompleksni i lepi odnos traju od niže muzičke škole, pa bi možda Marko mogao više da kaže od samog početka, pa evo do dan danas više od 3 decenije. Marko, niža muzička škola, to znači sa koliko godina ste upoznali Fredija? Pošto sam ja malo stariji od Fredija, 3 godine, ja sam recimo imao 14 godina, on imao 11. Ja sam završavao nižu školu, on je počinjao kod naše profesore iz Udina i tada je u stvari krenula ova naša avantura. Svašta se tu dešavalo i svašta smo prošli zajedno. Pa evo, recimo, baš skoro smo nešto razmišljali o prvim danima sviranja trube, druženja i onda već polako sviranje u nekim bendovima. Zajedno smo počinjali što u džez, što u nekim zabavnim pop-rock bendovima. Pa eto, baš ideja da pitam Fredija da li uopšte ima ideju danas sa ove distance što smo mi, za razliku od naše generacije i naših nekih vršnjaka, ostali u ovoj muzici, a nismo otišli u nešto što je apsolutno bilo popularnije u to vreme. Mi smo kao u slikarstvu imali period klasike, pa period roka, pa period džez muzike. Kao neki, možda nije u redu da se kaže razvojni put, ali nešto što se nama dešavalo. Ja pamtim kako smo svi mi koji smo bili u klasi profesora Čarukovića svirali klasiku i to u pravom smislu reči svirali. Jer naši početci su bili u Simfonijskom orkestru prvo. Prvo u Filharmoniji mladih Borislav Pašćan, pa u Simfonijskom orkestru. I onda smo zabludeli nekako u ove muzičke stilove kao što su rock, kasniji džez. To su početci 90-ih. I možda je odgovor zašto smo ostali u džezu
možda i suvišan, jer ja ne znam ko je iz klasike krenuo u džezu da nije ostao u džezu. To da, nego mislim, više sam mislio kao vršnjaci naši, neko naše društvo koje je slušalo ono što smo ti i ja svirali u bendovima kao što su Rolling Singles i pa kao što je na kraju Van Gogh bio i tako dalje. Znaš šta bi mogao da bude presudni moment ako se sećaš Dubrovnika 90. godine? Tako ne. Ti si imao kuću ili stan u Dubrovniku i mi smo svako veče bili kao tinejdžeri u hotelu Belvedere gde je Stjepko Gut svirao sa orkestrom Akademije u Gracu, školskim bandom, big bandom, koji je tada bio izuzetan band, profesionalan. I mi smo praktično vrlo rano imali priliku da slušamo big band kao formaciju i jazz muziku na izuzetnom nivou i da drugujemo, da se momčimo, što se kaže, sa njima. Ne znam da li bi se ti složio, ali meni je to možda i prestojan moment bio. Apsolutno. I snimke koje smo tada dobili od Stjepka. Apsolutno. I ideje za neku našu budućnost vezanu za Grac, za Jazz Akademiju. Šta je to big band tada? Sećaš se zašto smo se mi zaljubili u big band i muziku koju smo slušali i big band danas? Jer te muzike koja je nas privukla big bandu je danas sve manje. Pa sve se menja. Konkretno za big band, ja mislim da se velika promena desila kada je big band prestao da bude isključivo orkestar i formacija koja treba da zabavlja ljude. Ta neka možda, taj neki zaokret ka sve više koncertnoj aktivnosti, a sve manje zabavljačkoj je i promenilo dosta toga što je bilo razlog u što smo se mi zaljubili. E pa to je ono što je mene kopkalo svih ovih godina. U nešto raniji period, a to je onaj trenutak kada vi spoznajete svoj muzički talenat. Kako se to desilo? Pa ja ne znam kad sam spoznao muzički talenat i šta to u stvari muzički talenat znači, ali se sećam da sam dovoljno dobro pevao da mogu da upišem nižu muzičku školu, a sama truba kao instrument je potpuna slučajnost. Sticaj okolnosti. U osnovnoj školi profesorka muzike, Emilija, se sećaš, Marko? Emilija, kako da me? Ona je poznavala našeg profesora trube i mi smo došli u muzičku školu Josip Marinković kao đaci osnovne škole Braća Ribar. To je današnja kralj Petar I. Karađorđević. I tu smo imali čas tako što su nam se predstavljali profesori iz muzičke škole na svojim instrumentima. Nešto je mene fasciniralo kada sam čuo profesora Čavrkovića kako svira trubu. I kada su me pitali Dragoslave, pošto je to moje pravo ime, ko ne zna, da li bi ti želao neki instrument, sam rekao, ja bih volao da sviram trubu. A tako da meni je nešto fascinantno bilo. On je svakako bio fascinantan trubač. Danas, nažalost, pola srednjih škola u Beogradu predaju profesori koji uopšte ne sviraju trubu. Ali on je bio takav rasni virtuoz, osim što je bio prvi trubač Beogradske filharmonije u to vreme, da je meni njegov zvuk na trubi bio fascinacija i tako je sve krenulo. Naš profesor koji nas je naravno naučio trubi mnogo i koji nas je poveo na put trube, da je jako bitna stvar bila ta što nas je strašno puno hrabrio i vodio na koncerte, na takmičenja, na što više javnih nastupa i razbio prosto onu neku tremu koju možda deca imaju od malena izlazeći na koncerte, na nastupe, na javne časove, pa na kraju na ta takmičenja. Sećaš se i takmičenja i posle i koncerata. Tako je, dosta smo svirali i uz njega i uz Filharmoniju mladih, Borislav Pašćan. Već smo počeli u simfonijski da dolazimo kao neka, to, eto, neki izudinovi đaci koji mogu neka dela da sviraju. Na kraju krajeva ja se sećam Beogradska filharmonija, Borislav Pašćan, omladinska. Mi smo svirali Petu Čajkovsku sa 16-17 godina, što je... Zahtevno delo. Da. Mm-hmm. A trenutak kada odlučujete da zapravo muzika bude vaša profesija, koji je to trenutak?
to je trenutak kad počneš da zarađuješ od svoje profesije, što je kod nas bilo vrlo rano. Koliko godina? Pa ne znam, 16, 15, 16. Da. Mislim, ja sam i Marko i ja smo već došli smo zajedno u Big Band otprilike u istom trenutku, ali Marko već počeo da svira, pošto je bio stariji i bio je već, kako da kažem, dublje u džezu. Počeo je ranije da svira, ali smo već tu 92. na 93. stalno svirali u Big Bandu. I već smo počeli da dobijemo ugovore. To je 17-18 godina smo imali ugovor. Tako da, mislim da je taj period negde i džez kluba Jazbina. Tako je. I ovaj, u Beogradu, 92. na 3. i onda smo tu i na plato prešli od 93. To je već bilo gotovo. I to su 90. godine. Rane. Rane 90. godine. I činjenica da ste vas dvojica vrlo rano zaradili status džez zvezdi, jel tako možemo da kažemo? Kako se to desilo? Da. Nismo mi mnogo znali šta ima izvan tog Beograda koji je nama bio tada možda i prerano na izvolte. Ali neko moje prvo otrežnjenje dolazi sa odlaskom u grad, to je 94. To sam baš teo da te pitam. I ti možeš isto kažeš o tome, ja se sećam, negde smo sedeli u nekom klubu i ja ovako kao mlađi tebi pričam, šta radiš ti na ovom fakultetu muzičke umetnosti? Da, ja sam ti si već upisao klasičnu drugu. I ti kažeš, pa kako to misliš? Preko, evo ja sad u septembru idem za grad, sajde sa mnom, šta ćeš ovde u Beoradu? Tako je bilo i ja sam se bukvalno... A kaže Marko, pa kako šta ćemo iz Beorada, ovde nam je sve, sviramo 4-5 puta nedeljno. Pa rekao, ajde da probamo zajedno i zajedno smo krenuli. U stvari je to bio, da, to je bio ovaj trenutak kada smo otišli, kada smo upoznali još neke ljude i još neke muzičare i čuli još neki džez koji se svira, a nije u Beogradu. I jeste, u pravu si, to je stvarno bilo otrežnjenje u tom trenutku. I vrlo važno, izvinite, prekidam, što je Stjepko bio u Gracu. Stjepko Gut je bio u Gracu, profesor koji je vodio Big Band i koga smo mi već znali kao deca. Grac je za mene bio nekako prerano. I u momentu kada se ja dobio poziv 96. iz Big Banda RTS-a da se za stalno zaposlim, meni je to bilo wow, eto mene nazad. Ali nije ti žao, izvini što te ja prekidam sad tih godinu, dve, koliko si ti bio tačno? Dve godine. Ipak ti nije, mislim, ipak je bilo nekih lepih stvari. Tada si, ne znam, upoznao Benny Bailey, a svirao sa Benny Bailey, sa Clark Terry-em, išao na takmičenje u Beč, Big Bandova sa Stjepkom. Interesantno, ja sam posle prijemnog odmah ušao u Stjepkov Big Band, što nije bilo pravilo na školi, jer su u Stjepkovom Big Bandu svirali samo oni koji su na četvrtoj godini, eventualno treći, samo studenti pre završetak. Međutim, ja sam odmah počeo da sviram i odmah sam, što kaže Marko, počeo da idem na turneje sa najvećim svetskim zvezdama, kao što je Clark Terry, gde si i ti, zajedno smo bili, sećaš se, Benny Bailey, Bob Brookmeyer, Bill Holman, koji su dolazili u grad, to su imena i sad sa 18 godina si imao priliku 19 da sarađuješ sa njima. Tajno mesto, u mom slučaju moje radno mesto. Radi se o studiju 6. Ovde smo svakodnevno, ovde je Big Band RTS-a, radi, priprema koncerte, studijska snimanja, gostovanja, festivale. Ovde je početak našeg radnog dana i završetak. Ovde su stotine, ne kažem hiljade snimaka realizovani. Bilo je raznih trenutaka, lepih, tužnih, ali to je toliko deo nas da ovo mesto bukvalno moje
intimno, tajno i radovesto. Sa nama je Ivan Ilić. Razlog zašto je Ivan Ilić takođe moj gost, dragi gost, je činjenica da smo, kao i sa Markom Đorđevićem, porasli u jednom delu zajedno kao mladi muzičari. Ivan je bio jedan od prvih od nas koji je otišao u Ameriku na Berkeley Jazz Akademiju, a kasnije dominantan razlog je naš odnos na relaciji prvi trubač i dirigent Big Benda RTS-a koji traje protekli skoro 20 godina. Komunikacija između dirigenta u jazz settingu, da ne kažem u Big Bandu, ali generalno u jazz settingu, u Big Bandu i prvog trubača je izuzetna, jer zapravo to funkcioniše na nekoj liniji koliderstva. Neko ko je ispred i neko ko je u orkestru. I kada ta sprega postoji, a imali smo stvarno divnih momenata sa prelepim osmisima, imali smo i sukoba ozbiljnih, kada je bilo izloženje sa proba i evo sad se ježem kad pomislim na to, stvarno... Kao u porodici. Kao u porodici, mislim, to je jedan odnos koji se gradi i da mislim da je najvažnije zapravo taj nivo poverenja i umetničke odgovornosti. Jer u tom trenutku je zapravo to ono najvažnije. Je zapravo da ta umetnička odgovornost, da ono što zajedno stavljamo pred publiku, bude što je moguće bolje. Dakle, a šta je vama bio najveći izazov? Zapravo ste prolazili kroz te različite faze. Veliki orkestar, manji orkestri, sviranje na velikim festivalima, u klubovima. Jak ste individualac, a opet i dobar deo tima. U čemu pronalazite najveći izazov? Najveći izazov, pošto je to bilo pitanje, je biti uvek 100% na nivou kako treba da se nešto odsvira, uradi, a reperi nam nikad nisu bili vezani kako je to postavljeno lokalno. Nego ono što sam pričao, mi stalno imamo proveru od vrhunskih svetskih muzičara koji dolaze i stalno znamo posle toga gde smo. Da. I uvek smo razmišljali o tome da to treba da se odsvira, da ta kompozicija, aranžman ili snimak bilo gde u svetu može da bude predstavljena. Freddy zna i da diriguje. Jel vam to smeta ili odgovara? Ja mislim da svako ko sebe razvija u svakom smislu i istražuje svoje mogućnosti, da to treba podržati najbolje. Mislim, naravno da neko sa toliko iskustva pogotovo na odgovornom mestu prvog trubača, da ne pričam i njegove kvalitete kao urednika, kao neko ko može da organizuje lako i dobro i posao, i festival, i bilo kakav sastanak ili komunikaciju na najvišem nivou, stvarno nije problem da neko svoju muzičku ideju, umetničku ideju stane ispred orkestra i to jasno i glasno pokaže. Možda je pravo obrazloženje priprema orkestra. To neko... Mislim, ja i dalje romantično verujem da je Big Band kao formacija nastala da zabavlja ljude. Nekad se... Big Band je najveći uspeh imao u razvijenju džeza kroz istoriju kada su ljudi plesali uz Big Band. Da sticajem životnih okolnosti te put nije naveo na muziku, gde misliš da bi bio? Pa verovatno u sportu, ako bi ostao nepovređen, kao što sam iz sporta izašao sa povređen. Sport me je privlačio uvek, ti znaš, kad smo bili mladi. I
kulinarstvo me privlači. To sam čekao. I to je možda uz kinematografiju, uz muziku, gastronomija, kulinarstvo je moja možda najveća pasija. Šta misliš da ti je, ne da je tebi, nego da je izazov muzike za budućnost? Kažu da je Rossini govorio mnogim studentima kad su mu donosili dela na observaciju, pa ga pitali da li tu ima nešto lepo. Kažu da je, sad to ne znamo koliko istina, ali sam čuo da je umeo da kaže ima lepog, ali to nije novo. Ovo što je novo nije baš mnogo lepo. Mislim da će najveći izazov biti da to što bude novo bude, ako je muzika u pitanju, melodično i lepo. Pošto vam je važna pedagogija, šta mislite kakvi su to idealni časovi škole za neke nove naraštaje, za buduće članove Big Banda ili nekog drugog orkestra? Danas je sve toliko dostupno da ja ne znam koliko je to dobro, ali za određene mlade ljude može da bude izuzetno važno. Jer mi nismo imali priliku da saznamo kako se nositi sa mnogim tehničkim problemima, pa čak i muzičkim, ali specijalno tehničkim. Danas je to lako, ako ima volje posebno, i mislim da svaki mladi muzičar koji želi da bude deo Big Benda, a dolaze nam mladi muzičari, posebno i sa, kao što sam rekao, Fakultet muzičkih umetnosti Univerziteta u Beogradu ima jazz odsek. Ivan je sada važan deo tog odseka. Važno je svirati dobar instrument, tehnički. Slušati muziku kvalitetnu i skidati sola velikana džeza. Prevedeno na gastronomiju i kulinarstvo, možeš ti da spremaš svoje jela, ali nauči prvo ono što je provereno. Moj izbor, a nadam se da će biti i vaš, kompakt disk Akvarel, Big Band Radio Televizije Srbije, Samuel Blazer na trombonu kao solista, CD izdanje za naš rođendan, 70 godina od osnivanja orkestra, jubilej. Vrlo smo ponosni na ovo izdanje jer je recenziju za isto napisao John Fetchok, jedan od vodećih američkih Big Band lidera i lider New York Big Band orkestra iz Njujorka, koji je inače nominovan za dve Grammy nagrade kada je Big Band muzika u pitanju. Nadamo se da će izdanje doći i do vas, ako već nije. U pitanju su sve originalne kompozicije, originalni aranžmani i jedan potpuno novi zvuk našeg orkestra. Da li su vaši planovi i vaša budućnost vezani za Big Band orkestar? Pa, za skoriju budućnost sigurno. Mislim, ja još uvek u orkestru sviram prvu trubu već 16 godina. Evo sad u septembru ću biti na mesto urednika punu deceniju. U orkestru sam 27 godina. Tako da u ovim nekim srednjim godinama života verovatno i sigurno ću biti vezan za Big Band, ne samo zbog svih ovih uloga koje obavljam, nego i zbog mojih kolega koji su sada baš jednom dobrom raspoloženju da nešto zajedno ostvarimo kao što smo i uradili. Ja želim da verujem u proteklom periodu neka kapitalna ostvarenja, pogotovo kad su CD izdanja u pitanju. Možemo o tome malo da pričamo. I već planiramo neka nova CD izdanja koja ostaju kao trag iza nas, kao trag svega ovoga što zajedno muziciramo, stvaramo i radimo. Da li imate
imate utisak da je jaka svest o tome zapravo šta znači nacionalnoj, našoj kulturi postojanje džez orkestra? Želimo da verujemo da, kao što je u kući prepoznat naš rad, da će biti prepoznati i šire. I mislim da jeste. To govori festivali naše gostovanje. Na kraju krajeva džez muzika dobija pravo mesto u institucijama. Mi sad imamo ne samo džez Ocek Stanković u srednjoj muzičkoj školi koji traje već 20 godina, imamo i na otvoreni džez Ocek na Fakultetu muzičke umetnosti, koje već, evo, mislim, 5-6 godina traje, tako da džez je polako postavljen na mesto gde je njena starija, gde je njegova starija sestra klasična muzika već, evo, poslednjih 100 godina, sad polako i džez postaje priznata umetnička forma u sistemu visokog obrazovanja. Hvala mnogo što ste bili gosti emisije Autoportret. Hvala vama.